A nacionalni fudbalski stadion sa 60.000 mesta gradiće se kod Surčina, tačnije u Donjem polju ili kod Nove Petlje. Surčinci kažu, znali su da će kroz njihov atar prolaziti novi autoput prema Čačku, a ne kroz Umku. A kad imaš tri autoputa i aerodrom, gde bi na drugom mestu i bio stadion? Prejake su adute imali Surčinci kad su pre 4 godine od države tražili da se u njihovom ataru gradi nacionalni fudbalski stadion. Najpre ukrštanje 3 autoputa, jer i tada su znali da će autoput od Bežanije na koridoru 11 ići preko njihove opštine. A baš na gradilištu Surčinske petlje, koja će novi autoput povezati sa obilaznicom, Stevan Šuša, predsednik opštine, iznosi i dodatni adut, ali tada upućen fudbalskim čelnicima ili nacionalnom savezu. Išli smo u fudbalsku kuću fudbala u Staroj Pazovi. Pa smo otišli kolima i onda smo vozili kola do ovde i rekli imate 25 km, čak i manje, i možete da stignete za 20 minuta. Imamo aerodrom Beograd koji je odavde i bukvalno na 3-4 km. Mreža brzih saobraćajnica dovešće brzo i gledaoce iz Novog Sada, Valjeva, Čačka. Za 40 minuta do sat vremena. Nišlije već mogu da gledaju neku utakmicu i kod njih. Do Surčina se može i Savom, u budućnosti i metrom do aerodroma koji je blizu. Gradskim prevozom je najteže. Pa je logično da je stadion tu, na ogromnoj parceli PKB-a, na vreme izuzeto je od privatizacije, pa se sada lakše pretvara u javnu svojinu. Setili se Surčinci nezadovoljstva publike posle utakmica koje je reprezentacija gubila pre nekoliko godina, pa su spremni da prihvate i navijače. Pa smo imali one ekscese da su ovi naši, da kažem, nezadovoljni navijači pravili i razbijali nešto po gradu. I onda smo mi napisali, pošto sad gubimo te utakmice, ako napravite ovde stadion, nećete imati šta da razbijete. To je u početku. To je u početku. Naravno, sad se i tu promenulo. Sad se, kažem, moram da kažem, sad se i tu promenulo, pa utakmice sad dobijamo. Tako sad da neće imati razloga ovde ništa da razbiju. Pa i mi novi uspesi fudbalera idu na ruku. Svejedno, autoput, tačnije gradska saobraćajnica do ove petlje, podelit će atar na 2 dela i najpre stvoriti uslov za razvoj privredne zone. Do stadiona će stići infrastruktura od centra opštine, još jedna saobraćajnica, kanalizacija i posao. Pa naravno da održavanje stadiona, obezbeđenje, čuvanje, čišćenje, košenje trave, pa neće dolaziti neko, ne znam, tamo negde sa kraja Beograda. To će biti ljudi zaposleni iz Surčina. Autoput donosi i mogućnost uključenja za žitelje Donjeg Srema i susedne opštine Pećinci. Ali se neće praviti nova petlja, već ulivno-izlivni kraci. Pa 50.000 žitelja ovog kraja stizaće brže do prestonice i neće morati kroz centar Surčina, što će i njegovim žiteljima ponuditi bržu komunikaciju. Tako je to kad imaš put, imaš i stadion, ili Surčin Ostružnica 2.0. Nije planiran stadion u Ostružnici, već kod Ostružničkog mosta, a on je zapravo surčinski, pa je sa te strane i stadion.